Dakle, te isplate su bile bez uplate na računovodstvu škole, nikakav ugovor nije pokrivao tu delatnost i tako dalje. Bili smo frapirani kad smo doznali da su se ukradeni motori koji su dovoženi iz inostranstva, iz Nemačke i tako dalje, pre svega Mercedesovi, ugrađivali tu u našoj radionici i da su brojevi ukucavani naknadno i tako dalje. Gde se srpskim učenicima mnoge stvari zabranjuju, što su po pravu i za sve učenike jednaki, a tu postoji jedan bojkot, da kažem, jedan tihi bojkot kojom su oni izloženi. I onda se montirao proces. To je ono što sam ja rekao da bi u ranija vremena kad su se montirali ti procesi o kojima sam čitao, jeli, ovi bi pozavideli o čemu se radi. Šta je to što srpske vlasti dozvoljavaju da se to dešava u Vojvodini? To je, oni dozvoljavaju da se oformljuju vlasti, svi samo da Srbi ne budu. Samo da Srbi ne mogu da dođu u institucije sistema. Dakle, srpski rodoljubi, da budem precizniji i tačniji. Ja sam sudi lepo napisao da je sudija počinila veliki greh i da se molim za nju, odnosno da sudite, ali bit će on suđeno. Da li imate neke informacije čemu ta tortura na Crvima u Vojvodini gde je mađarska ili neka druga zajednica većinska ili zašto se to dešava? Ne, većinska je srpska zajednica, u Somboru konkretno. A dešava se zbog toga što je Srbima, rodoljubima, treba ih kroz ove pritiske, znači gubitak radnog mesta, i na druge načine, pre svega mogućnost da se čovjek ne može da se zaposli, da se ubije jedna volja za borbom. To je poenta svega. I u budućoj državi Vojvodini, koja već ima institucije oformljene da funkcioniše kao država. Čekajte, rekli ste jednu veoma bitnu stvar. Buduća država Vojvodina. Jeste. Dobar dan, poštovani gledalci, dobrodošli na Helmcast, još jednu emisiju Ljudske priče i razgovori. Moj današnji gost je Marko Sarčanski, profesor fizičke kulture i diplomirani trener, je li tako? Jeste. Za borilačke sportove, specijalno za grčko-rimski stil. Rvanje grčko-rimski stil. Danas ćemo pričati o nečemu što se dešavalo u srednjoj tehničkoj školi u Somboru, koja se nalazi u centru Sobora. Pa odmah da krenemo. Šta je to bilo 2004. godine, gospodine? Pa, ja i kolega, profesor matematike, Goran Stajin po imenu, uočili smo neke kriminalne radnje u tehničkoj školi i pokušali smo da preko prvo obaveštavanja samog direktora, a posle školskog odbora, da utičemo da se s tim stvarima prekine. Naravno, direktor nije te o tome ni da čuje, školski odbor se oglasio nenadležnim, tako da se nastavilo sa tim stvarima. Izvinjam se što se prekidam, a koje kriminalne radnje ste? O čemu se radilo? Pošto tehnička škola ima tri svoja vida, to su saobraćaj, mašinstvo i elektrotehnika, postoji deo gde se obavlja praktična nastava. Znači, postoje radionice za automehaničarska, bravarska, postoji praonica automobila. I te radionice su namenjene da bi se učenici edukovali, da bi obavljali tamo praktičnu nastavu. U stvari, praktična nastava se nije obavljala, učenici su bili u najboljem slučaju samo posmatrači, a taj prostor je bio rentiran od strane direktora i rukovodstva škole i mi smo mislili da je on bio regularno izdan, da postoji ugovori o zakupu i tako dalje,
sve tri te ta prostora. Međutim, posle smo naknadnim obaveštavanjem doznali da takav ugovor uopšte ne postoji. Dakle, te isplate su bile bez uplate na računovodstvu škole, nikakav ugovor nije pokrivao tu delatnost i tako dalje. Bili smo frapirani kad smo doznali da su se ukradeni motori koji su dovoženi iz inostranstva, iz Nemačke i tako dalje, pre svega Mercedesovi, ugrađivali tu u našoj radionici i da su brojevi ukucavani naknadno i tako dalje. To se sve doznalo posle kad smo se mi upustili. U računovodstvu smo, ja i kolega, otišli čisto sa najboljim namerama. Nismo imali nikakve zle namere. Otišli smo da vidimo kakav je ugovor u pitanju, o čemu se radi. Međutim, gospođa u računovodstvu nije mogla da pronađe ugovor. Posle se ispostavilo da tako nešto ni ne postoji. I naravno, bila je po njenoj reakciji smo videli da je u sprezi s direktorom i da nema nameru da nas obaveštava o bilo čemu što se tog tiče. To je jedan deo koji smo primetili u tom materijalnom delu. Drugi je bio, rentirala se takođe i moja sala za fizičko vaspitanje. Znači, tu su ljudi dolazili, čitave grupe po sportovima, jeli, neki su voleli da se rekreiraju odbojkom, neki košarkom, neki malim fudbalom i tako dalje, neki su pravili neke rekreativne tretmane i tako. I mi smo isto mislili da se sala izdaje i da je i to pokriveno određenim ugovorima, pogotovo što sam ja od ministarstva dobio jedan dopis kao predsjednik aktiva nastavnika fizičkog, da ispunim, da ministarstvo ima uvid u tome kome se izdaje, koliko je sati, zakupnine i tako dalje. I taj novac se mora uplaćivati tu, a novac je išao sad ministarstvu. Ne znam da li je škola uopšte dobila nešto od toga. Mislim, ispostavilo se da oni dolaze i da nema nikakvih ugovora o zakupu za izdavanje sale i da i to ide, isplate idu na neregularan način. To je jedan drugi deo. Postoje još nešto što smo otkrili. Mislim, mi smo krenuli polako, onako, sa najboljim namerama, onda se otvorio čitav prostor. Jedan od kolega koji je radio sa nama je 6 godina pravio brod privatno sebi u školskim radionicama. Naravno da smo mi videli u prolazu tu jahtu tamo, ali nismo mislili da je... To su, srednja tehnička škola ima 3 zgrade, jedna zgrada, i to su odvojene posebno, znači nije na jednoj lokaciji. Ja nisam imao potrebe velike da odlazim u zgradu 3, gde su radionice, gde je praktična nastava i tako dalje, ali sam primetio da stoji neki brod godina. Znači, to je čista zloupotreba. Besplatna struja, besplatno materijal s kojim se to radilo, besplatna radna snaga, učenici su tu žuljali, ribali, varili i tako dalje, u našoj krivičnoj prijavi koju smo sačinili, i to je uzeto. To je jedan od delova. Ima još delova, recimo, profesorima isplaćivana plata na osnovu stručne spreme, oni nisu imali tu stručnu spremu. Recimo, radnik nastavne škole sa 6. stepenom stručne spreme ili sa 7. stepenom stručne spreme dobio platu kao ovaj sa 7.1 stručne spreme. Što smo takođe očili. Onda smo očili, tad u početku su neki nas i podržali, ali posle to sve je njavalo. Recimo, pedagog škole tada nam je otkrila da u kompjuteru kod pravnika škole se nalazi kako se ulazi do toga, neregularne isplate neke, za koje je tada u tom momentu i ona smatrala su neregularne. I zaista videli smo da su pojedinim nastavnicima tamo isplaćivano 5.000 dinara, 10.000 dinara u ono vreme, jel? Ne zna se zašto i kako. Sem toga, prijavljivali su se nastavnici koji u taj škola PAK, takozvani, ministarstvu, i povlačila su se sredstva od ministarstva koji su imali recimo pola norme, trećinu norme, a prijavljivali su kada imaju punu normu i tako dalje. Znači, to je jedna vrsta obmane bila također. To je, sem toga, ja sam na odeljenskom veću prvi put spomenio jednom da postoje učenici lečeni narkomani u tehničkoj školi koji se obično kupljali tu iza sale. I ja sam eto to uočio da se tu diluje droga. I onda sam školskog policajca... Izvinite, droga dilovala iz škole ili je neko bio povezan sa školom pa je dilovao drogu? Tačno to ne znam, ali znam učenike koji su to donosili u školu i znam gde se to obavljalo. A znači, ipak su donosili u školu? Jeste, jeste. A drugo,
ja sam, pošto smo mi jedna od prvih škola koja je u tom programu dobila instituciju školskog policajca, ja sam obavestio prvo školskog policajca da se to i to radi, da obrati pažnju. Međutim, to mi je postalo posle sumnjivo, jer on u stvari je počeo mene da prati posle toga, a tim učenicima je pravio neku vrstu zaštite, kako sam ja shvatio. Posle naše podnošenja naše prijave, mi smo posebnu prijavu i MUP-u podneli za dotičnog čoveka. A izvinite se, tu prijavu ste podneli 2005. Četvrte. Nešto je bilo u junu 2004. Nešto je bilo nešto kasnije. Nadopunjavali smo prijavu i tako dalje. Rekao sam, nismo mi znali, mi smo terali miša, isterali smo medveda. Mi to nismo znali, u šta ćemo se priznajem da smo vrlo naivno što se toga tiče krenuli. Pogotovo je to kolega u tom startu, profesor matematike, on je to u stvari prvi pokrenuo. Ja sam mu dao podršku i posle smo zajedno nastavili. To je kolega Stajin. Jeste. Nakon toga je MUP reagovao i školskog policajca je prebacio iz srednje tehničke škole u školu jednu u Bezdanu, u osnovnu školu, a nakon toga je on i prestao da radi. A bio je suspendovan, to smo čuli. Da zlo bude veće, on je ubrzo naprasno umro posle toga. Čovek koji je mlađi od nas. To je bilo prosto neverovatno. Koje godište on bio? Pa on je jedno 62. 64. godište. Tako nešto. I što je za nas bilo prosto neverovatno. Prvo zašto je izgubio radno mesto, a posle zašto ta naprasna smrt je bila neverovatna. Još da sad malo kažem, ja sam angažovao advokata odmah, kad je se ukazala potreba. Ne angažovao u onom smislu, nego sam potražio pomoć od mog kolege s kojim sam odrastao, da kažem. A škola je angažovala advokata posle naknadno u tom procesu. Interesantno je kuriozitet da su oba advokata umrla u toku procesa. Znači, njihov advokat, koji su mlađi ljudi, Stoja Karajović, i moj advokat Stevan Nastasić, svi su preminuli. U kom vremenskom periodu? U tom periodu vođenja sudskog procesa, Stoja Karajović, a Stevan Nastasić nakon završetka sudskog procesa. Mislim, u kojoj razlici, u godinama? Od 3 do 5 godina, od 4 do 5 godina su oboje umrli. A ovaj policajac je preminuo nakon 2 godine, nešto jače. Tako da, prosto nevjerovatno. I u školi su se dogodili neke čudne stvari. Dosta tih ljudi se razbolalo koji su svedočili i tako dalje. Što sam ja posle, ajde, to ćemo posle kad bude ovaj deo oko sudskog procesa. Znači, to je taj materijalni deo kriminala koji smo mi uočili u tehničkoj školi. Svi su se oglušili, niko nije od zvaničnih tela teo da reaguje. I bio je i nematerijalni deo. Taj nematerijalni deo se sastoje, uočili smo da se pre svega ne radi ništa. Znači, ne drže se časovi i tako dalje. Hajde, to je svačije savesti i na direktoru škole da se o tom s tim bakće. Ali smo uočili da postoje, naročito posle jednog događaja, a to je u učionici broj 4 iscrtana je velika šahovnica metar sa metar, onako baš lepa, je li, u koloru i pisao... Čekajte, ustaška šahovnica. Jeste. I u sred srpske škole. U sred tehničke škole, učionici broj 4. I pored je i propratni tekst bio Srbe na vrbe i još jedan. Ne mogu tačno se setim šta je bilo. Jeste zna ko je to radio? Tačno se zna. Tačno se zna ko je to učinio i zna se ko je od osoblja sudelovo u tome. Kad kažem osoblje, da, mislim na ovo čistačice i tako dalje. Ozbiljno. Jeste. Zanimljivo. To smo isto tako prijavili i tu je stvar kulminirala nekako od posle tog događaja i tražili smo da se to istraži. To smo takođe obavestili MUP sa konkretnim podacima ko, šta i na koga. Učenici su ispisali, zna se tačno. U školi su pokušali da zataškaju. MUP je isto tako mlako reagovao, a prosvetna inspekcija, eto imam tu dokumente, prosvetni inspektor se oglašava i kaže on je također protiv tog čina ispisivanja šahovnice, ali misli da to nije zlonamerno učinjeno i tako dalje. Znači, ublažio je stvar. Još jedan je događaj se dogodio, a to je vezano za
to je taj nematerijalni deo koji je po meni bio kriminalni deo, a to je popravljanje ocena, pogotovo u maju i junu, kad je školska godina, pogotovo onim učenicima koji su između negativne i pozitivne ocene. To je kulminiralo na slučaju Marije Rajšić, koja je imala 9 jedinica na polugodištu i 9 jedinica sve do kraja školske godine. I onda na samom sednici odeljenskog veća se insistiralo se te ocene poprave. Koja je pozadina tog zahteva, u tom momentu ja i kolega nismo znali, niko nije znao da odgovori i svi su pod pritiskom direktora i pomoćnice direktora popravili, ostali smo ja i Goran koji smo bili uporni, nismo hteli da dozvolimo. Ostale su naše 2 ocene, naše 2 jedinice, tako da učenica išla sa 2 jedinice na popravi. O čemu se radilo? Posle smo povezali, njen otac, Rajšić Mladen, je bio onaj koji je radio u radionicama, u automehaničarskoj radionici. Aha, to je ukradeni motori. Da, to je ta bila veza sa tim. On je to sigurno plaćao direktoru određene stvari i kupio je čak neki automobil koji se ne zna ko je poslao, kako je poslao. To su terali ovi iz rukovodstva škole. Navodno su posle napravili neka opravdanja za to, ali to nije pokrilo situaciju. Čak je i prosvetni inspektor našao za shodno u svom rešenju da je taj auto neregularan, da je to auto koji je morao imati duple komande ili za saobraćaj u okviru ove vožnje. To je automobil koji nije imao duple komande itd. itd. Vidi se da je to bilo nešto privatno. Ne postoji ko je kupio, ko je uplatio u računovodstvu, nikakvi tragovi itd. Znači, su dovođeni automobili ukradeni iz inostranstva ili... To su motori. Motori preubacivani, naročito za Mercedes. Mercedes. 2005. je podneta ta krivična prijava. Šta je sadržala ona sve? Ona je sadržala sve ovo o čemu sam ja govorio i više. Eto, verovatno sam nešto ispustio. Odnosi su bili poremećeni u cijelom kolektivu. To je pod jednom presijom i pritiskom... Samo da kažem još da taj direktor, Horvat Janoš, je 2002. ili 2003. promovisan od strane ministarstva u direktora i on je i dan danas direktor. Znači, danas, 2017. on je i dan danas direktor. To je prosto neverovatno. Koliko je to mandata? O čemu se to radi? To Bog sveti ne zna. Možda je i to uzrokovalo nesaglasje, mada ja... nisam imao taj osjećaj. Ja sam takođe konkurisao za direktora tad, 2002. I bili smo u tom smislu konkurenti. Nikad mi nismo imali ništa posebno, jedan pa protiv drugog i tako dalje. Naravno, on je tu prošao, ja sam nestranačna ličnost, nikad nisam bio član jedne stranke, niti sam se time želeo baviti. U to vreme, koja je stranka bila na vlasti? Vlasti je bila Demokratska stranka u Somboru, a direktor koji je izabran je SVM, Savez Vojvođanskih Mađara, i ti znaš da su oni stalno bili u nekim koalicijama, a ovi su se nadopunjavali i tu dopunjavali taj broj glasova koje je potrebno. To je jedna pupčana veza s kojom su oni vezani do dana današnjeg. Eto, to je ta linija po kojoj ja naravno nisam imao šanse, ali sam kao Srbin i kao srpski rodoljub hteo da stavim do znanja da postoje sposobni ljudi. Ali to je verovatno i najviše smetalo. Se videla razlika u potencijalu tog čoveka i mene i bio još jedan konkurent. Koliko ja znam, u toj školi je malo, možda malo i više, su šikanirani srpski učenici. Jeste, jeste. Tu postoji taj nematerijalni deo gde se... srpskim učenicima mnoge stvari zabranjuju, što su po pravu i za sve učenike jednaki, a tu postoji jedan bojkot, da kažem, jedan tihi bojkot kojom su oni izloženi. To sam ja tokom do moje suspenzije, znači 19,5 godina staža sam imao, znači bezmalo 20 godina sam radio uglavnom u toj školi, jednu godinu dana sam radio u osnovnoj školi. Znači, video sam da se časovi ne održavaju, da se ne zahteva uopšte nivo i po ocenjivanju, nego se jednostavno propuštaju učenici. Cilj je bio taj da ništa se ne nauči i da se izađe iz škole bez ikakvog znanja. Ja sam to primetio i rekao sam kako je moguće. Isto se to događalo, ali isto od strane mađarskih nastavnika koji su predavali, pogotovo.
Oni su predavali i u srpskim odeljenjima, a i u odeljenjima na mađarskom nastavnom jeziku, da se učenicima u tim odeljenjima progleda. Znači, oni su imali petice. Da kažem samo, znači, profesor srpskog, recimo, da, pet, sve petice podeli u mađarskom odeljenju, a oni imaju prevodioca za srpski jezik, pošto jedan samo zna srpski i zna da prevodi, onda je on prevodio, ovi ne znaju uopšte da govore srpski, a svi su imali petice. Pa kako dobio petice? Pa eto, ja sam pitao tog profesora na nastavničkom veću, Kozarevića, kako si ti mogao da daš petice kada ne zna da kažeš dobar dan na srpskom. On je samo slegao ramenima i onako gleda u direktora, ne sme da pisne. Znači, to je pod jednom presijom. To su bila uglavnom jednogodišnja, dvogodišnja, trogodišnja zanimanja. Da, ali to nije škola... To nije škola za manjine, to je srpska škola. Tako je, da, da, to je srpska škola, tu su većina đaci, 90% đaka su Srbi tu koji se školuju. Ako mi je poznato, polako počinju da Srbi napuštaju tu školu. Jeste, posle svega ovog što se dogodilo, ugled škole je strahovito opao, Sombor je jedna mala sredina, sve se tu zna i mi se svi tu znamo, većina nas je tamo odrasla zajedno i zna se da se jako loše radi. U vreme kad sam ja još bio u školi, škola je imala jaku tradiciju, čuveni profesor Stein, profesor otac Goranov matematike, Mirjana Balaša, čuvena profesorica koja je predavala mehaniku, statiku, kinematiku, dinamiku i tako dalje, te stručne, to su legende. Ko je od njih izašao sa trojkom, taj je bez problema završavao posle na studijama, na prirodno-matematičkom, na fizici, na mehanici i tako dalje. Škola je prva popunjavala upis, znači od tih pet škola u Somboru. Mi smo prvi u junu popunjavali tih 1300 i nešto učenika, onda su ostali se raspodeljivali i čak i u avgustu dopunjavali. Sad se situacija izmenila, škola je prepolovljena po broju učenika, a prvo popune sve ostale škole, pa onda što ostane, dođe u srednju tehničku školu. Roditelji izbjegavaju da upisuju decu tamo jer su videli o čemu se radi. Dakle, svi u Somboru znaju da je ovo istina. Šta se dešava sa srpskom decom koje upišu tamo školu? Jel su po nekom vrstom torture? Jeste. Sada i nove stvari se događaju u periodu od kad ja ne radim. Ali pratim jer mnogi mi prilaze, daju informacije jer su čuli, obavešteni su u mom slučaju i onda žele da porazgovaraju i tako dalje. Uglavnom se radi sledeće. To je sve na profitnoj osnovi sad bazirano i sve živo se naplaćuje. Odnosno, korišćenje knjiga u školskoj biblioteci morate da platite. Znate, što nigde u gradu, u gradskoj biblioteci uzmete člansku kartu i možete da uzimate knjige. Ne, ovde mora da se plati. Naplaćuje se školarina i učenici se obaraju, namerno se daju negativne ocene kako bi oni onda plaćali te vanredne ispite, odnosno kako bi se upisivali vanredno i onda vanredno se školovali što se sve plaća. A to radi sa svom decom ili samo sa srpskom? Ne, to se radi uglavnom sa srpskom. Pa 90% su srpska deca tamo. Dakle, tu nema priče. To se sa mađarskim... Neko je išao to da izloži ministarstvu prosvete? Jeste, ja i Goran smo u toj našoj prijavi i u naknadnim dopisima napisali o svim tim problemima. Obavestili smo, znači, prosvetnog inspektora na lokalu, privredni kriminal, MUP Sombor, obavestili smo pokrajinski sekretarijat za obrazovanje i kulturu i Ministarstvo prosvete u Beogradu. Vidite što vas prekidam, samo što se ovde, da se vratim na početak, ne radi o privrednom kriminalu, nego se radi o baš krivičnim delima, ako uzemo ove motore i sve što ste... Jeste, ali privredni kriminal je posle svojih inspekcijskih radnji podneo krivičnu prijavu protiv direktora. I koliko ja znam, istraživajući, ta presuda je donešena u korist vas koji ste podneli krivičnu prijavu. Jeste. I šta se posle toga desilo? Kako ste dobili otkaz? Zašto? Jeste. Onog momenta kada je opštinski javni tužilac pokrenuo krivičnu prijavu protiv direktora škole na osnovu osnovane sumnje za zloupotrebu službenog položaja, onog momenta je počela naša golgota. Šta se dogodilo? Pritisak je bio neverovatan, međutim, oni nisu mogli ništa nama da pronađu kao greške koje bi bile kao osnov za pokretanje nekog disciplinskog postupka, odnosno suspenziju. Tako da im je trebalo vreme
Oba profesora su redovno držali nastavu. Nastava fantastično funkcionisala. To su dva profesora koji se izdvajali po svojim uspesima sa đacima i tako dalje. Maksimalno savjesno radili. I primetili smo da nas školski policajac prati. To smo primetili. Primetili smo i od đaci dođu pa ti kažu profesore, zašto se on interesuje, kad ste vi došli, šta vi pričate s nama, šta nam govorite i tako dalje. Tako da smo mi imali te informacije, a primetili smo da su i neki profesori, naravno pomoćnica direktora za teorijsku nastavu, pedagog školski također, koji su isto tako pratili nas i tražili nam neke greške. Pa recimo vodili smo na ekskurzije, stručne ekskurzije, pa su onda u sitna crepca išli da vide dalje to ispunjeno kako treba. Naravno, bilo je sve po propozicijama, nismo mogli ništa naći. I onda se montirao proces. To je ono što sam ja rekao da bi u ranija vremena kad su se montirali ti procesi o kojima sam čitao, jeli, ovi bi pozavideli o čemu se radi. Kuriozitet je još jedan, da smo u jednom danu, odnosno u 15 minuta, ja i Goran dobili uručene nam papiri sa suspenzijom. Ja u 9.05, a Goran u 9.15 smo suspendovali. Goran Stajn. Stajn, da. Odmah se može lako videti, zašto baš nas dva? Mislim, zašto ne tri još, četiri? Zašto baš nas dva koji smo potpisali krivičnu prijavu u privrednom kriminalu? To je odmah bi bilo jasno zbog čega. Na tom da smo suspendovani, stoje uslovi oko suspenzije i tako dalje, ali ne vidi se zašto smo suspendovani. Ne može da se vidi. Škola je svim silama tela, odnosno direktor, da se to ostane na nivou škole, da nas počiste obojicu u tišini, da javnost uopšte ne dozna. Ja sam se onda obratio tom mom kolegi iz detinjstva, koji je advokat u Somboru, i on kaže, reci mi zbog čega si suspendovan. Pa ja kažem, ne mogu da ti kažem kad ne znam, čoveče. Evo ti dokument u kom ne piše ništa zbog čega sam suspendovan. Na dan, onda je potom pokrenut disciplinski postupak i na dan saslušanja u disciplinskom postupku, moj advokat na jedvite jade dobija dokument u kome stoji sledeće. Da sam suspendovan, slično i Goran, isti je zakon, po članu 131 stav 1 tačka 2, gde kaže ovako, zbog narušavanja psihičkog i fizičkog integriteta deteta, pa u zagradi piše, seksualno, moralno, fizički i na drugi način učinjeno zlostavljanje. Da postoji to dete. Pa kaže on, advokat moj kaže, šta si ti uradio, čoveče? Pa kažem, ništa nisam uradio. Nemam pojma, to ti je član zakona. Pa jel piše šta sam uradio? Pa kaže, ne piše. Na sam dan saslušanja, kad smo se ja i pojavili, ja i advokat na tom ročištu, sam da ukratko objasnimo, znači, to je jako interesantno, mnogi to ne znaju, kako funkcioniše taj disciplinski postupak u školama. To je po klasičnom principu kadija te tuži, kadija te sudi. Šta to znači? To znači, ako postoji neka prijava, ako postoji neka izjava, direktor je razmatra i on može da pokrene disciplinski postupak, a ne mora. To je u njegovoj ingerenciji. Međutim, ako odluči da pokrene disciplinski postupak, onda znači on ga pokreće, on ga vodi i on presuđuje u disciplinskom postupku. To je tako ministarstvo namestilo, što je totalno nenormalna stvar. Znači, unapred smo znali, dok je pokrenuo disciplinski postupak, da će on biti likvidiran. I to je i cilj. To profesor istorije treba da zna. Cilj je samo, obrazloženja nisu bitna, ništa nije bitno. Bitno je da se uturiš, uvučeš u sudski proces. A onda ko živ, ko mrtav, jer su oni gospodari vremena. To je suština. No, da monstruoznost bude još veća, na samom disciplinskom postupku dovode se dve učenice. Kao svedokinje. Pa i sad. Pita me advokat, ko su ove dve, rekao, ja nemam pojma, ja ne poznam uopšte, kaži ti ne poznaš njih, ja ih uopšte ne poznam. Reč je bila o sledećem, oni su tražili među mojim učenicima neki konflikt ili nešto što bi mogli da iskoriste. Međutim, nisu mogli da nađu. A onda su pronašli učenice koje jesu učenice tehničke škole, ali ja ih ne poznajem,
i zloupotrebile malodobna lica protiv mene. O čemu se radilo? Razredna starešina, njihova Tanja Kalinić, je odigrala ključnu ulogu. Ona je motivisana bila time, odmah da kažem to, jer na određeno je bila zaposlena, trebalo je da pređe na neodređeno, godinama je direktor držao tako na uzici, a onda joj je obećao, ako to i to uradiš, dobit ćeš stalno radno mjesto. Kako se zove žena? Tanja Kalinić. Također je dokazano i u sudskom procesu, ona je odigrala tu prljavu igru, ona je pisala izjave tima dvema učenicama. Znači, mi smo doznali tad da postoje izjave od te učenice. I sve sud dokazao vašu korist. Jest. Kako je moguće da je taj direktor i dalje na tom mjestu? To je prosto nevjerojatno. On ima političku zaštitu. Drugog objašnjenja nema. Dobro, okej, okay, ajde shvatimo. Šta se dešavalo na sudu? Kako ste dobili na sudu? Sam da kažem, još dokle je monstruoznost išla, to je jako ovako važno. Postojele su, naravno, tu su došle i majke koje su se izvinule meni, rekle direktoru da je sramota što zloupotrebljava decu. Razredna starešina ih je naterala da napišu te izjave koje su se obmanuta su deca. Uopšte nije vezano bilo za mene, što su i one tad priznale i to je moralo da bude završeno. Međutim, kakvi? Postojele su dve verzije. On je preko ljudi svojih iz stranke, iz Demokratska stranka je tu jako radila, oni su jednostavno u sve institucije sistema u Somboru poslali svoje ljude. Recimo, poslali su, ja sam član bio samostalnog sindikata. Ima tih nekoliko sindikata, ima nezavisnosti, šta ja znam. Ja sam bio član ovog sindikata, onako po inerciji. I oni su kod predsjednika sindikata u Somboru poslali dva svoja čoveka. I oni su otišli kod njega na razgovor da ga ubede da me ne bi slučajno preko sindikata branio ili pokušao nešto. Rekli su mu ovako, kao šta ti to treba čoveče? I onda su rekli sljedeće. Dve verzije su govorene. Jedna je verzija bila da sam silovao dve učenice u pola 12 na velikom odmoru na školskom hodniku. A druga je verzija bila da sam pretukao dve učenice koje su završile na hirurgiji. To je prosto neverovatno kakva monstruoznost je išla. I išlo se na to da se u jednoj maloj sredini, kao što je Sombor, oblatim totalno, da mi unište porodicu, da ja imam četvoro dece, da mi decu unište i da moji roditelje unište i tako dalje. Slično je bilo sa kolegom Goranom koji je optužen da je napastvovao koleginicu. Pa je to neverovatno nešto. I zamisli kad se to proširi tako jednom malom mestu, ljudi kao da si gubav u prvom momentu. Međutim, posle se saznala i istina, naravno, pobeđuje na kraju. I u sudskom procesu, znači evo, ovo je presuda, u ime naroda Republike Srbije, evo ovdje je kraj, gde su svedočile majke, gde su svedočili učenice, gdje su mi se javno izvinile i tako dalje. Samo da kažem sve sa pečatom, uredno. Jeste. Gdje su i majke svedočile. Tako je, da. I to je, da su devojčice bile nagovorene. Pa da, sve one priznale, sve o čemu se radi. Automatski je protiv te razredne starešine Tane Kalinić moralo da bude podnesena krivična prijava. Ja sam je privatno... Što se dalje dešava? Pa ja sam podneo posle privatno krivičnu prijavu protiv nje u sudu i to je tu ostalo. Oni samo odgovore, nema elemenata i prekinuto. To je jedna zaštita nevjerovatna. A policija u Somboru vodila istragu? Jeste. I šta se tu dešava? Ništa. Eto, jednostavno to ostane na tome. Jedino je privredni kriminal odradio posao i podneo zaista sve dokaze o kriminalnim radnjama koje postoje u školi. Znači, ta vaša golgota sad prelazi jedno 10 godina ste bez posla. Jeste. Iako je sve dokazano, iako je sve na vašoj strani i čak, ja mislim, istraživajući vašu temu, da ste vi dobili i da morate da se vratite na posao. Naravno, sud je naložio reintegraciju u radni proces u roku od 8 dana. Pa kako onda... Pod pretnjom prinudnog izvršenja. Pa šta znači to da jedan direktor je veći od suda i ne može, on bi zakonski morao da vas vrati na posao? Jeste, jeste. I to je lepo napisao Miša Brkić u tabloidu. On se jedini smogao hrabrosti da u to vreme niko, mediji su bili totalno zatvoreni,
Niko nije teo ništa da objavi i on je hrabro napisao tada jedan tekst pod naslovom Samo od životinje nema ljudskog rešenja. Evo, to je taj tekst koji u potpunosti je svaka reč istinita. Umešan je i pokrajinski sekretarijat i rukovodstvo SVM na zaštiti Horvat Janoša. Da, da, vidim. Ovde ste i vi. Jeste, to je fotografija i Miša je to fantastično. Svaka reč, potpisujem svaku reč, to, toliko je tačno napisana. Sad ima, ovo su koje novine? To je tabloid, to je... Samo životinje nema ljudskog rešenja. Van školske aktivnosti, školskog slučaja Janoša Horvata. Jeste. I on je dalje tamo. I on je i dalje direktor, da. E sad, da objasnimo taj monstruozni mehanizam, kako to funkcioniše kad se ovaj sud dobije. Pazite, oni su bili ubeđeni da će dobiti. Izvinite, moram nešto da sprekinem. Da. Jako to ne radim. Da li imate neke informacije čemu ta tortura na crvima u Vojvodini gde je mađarska ili neka druga zajednica većinska ili zašto se to dešava? Ne, većinska je srpska zajednica, u Somboru konkretno. A dešava se zbog toga što je Srbima, rodoljubima, treba ih kroz ove pritiske, znači gubitak radnog mesta, i na druge načine, pre svega mogućnost da se čovjek ne može da se zaposli, da se ubije jedna volja za borbom. To je poenta svega. I u budućoj državi Vojvodini, koja je već ima institucije oformljene da funkcioniše kao država... Čekajte, rekli ste jednu veoma bitnu stvar. Buduća država Vojvodine. Jest. To je plan. Pa, onog momenta kada Kosovo i Metohije, po tom istom principu, treba da se odvoji i ova takozvana pokrajina. Za mene je to uvek bila Severna Srbija, ali eto, taj naziv ne volim ni da izgovorim. Znači, zato kažem takozvana. Pokrajina Vojvodine. Plan je da se i ona po istom principu odvoji i da postane samostalna sa funkcijama. Znači, jedna od funkcija je da Srbi trpe torturu i da odustanu od svega. Tako je. Tako je. To je jedna, da se predaju, jeli? Da tu nema nikakve borbe. A drugo, problem je tim manjinama, naročito Mađarima, što je mala populacija, nemaju dovoljno kadra, pre svega školovanog kadra. I onda se forsira njihovo ubrzano to školovanje kako bi se posle i formiranje nekih četvorogodišnjih odelenja u srednjoj tehničkoj školi, kako bi se preko te škole, gde je direktor iz te populacije, ubrzano posle školovali na studijama i isteko neki kadar koji će se posle raspodeliti na potrebne funkcije u jednoj državi. Dobro, to misli izvedu kad je većinsko stanovništvo u Vojvodini i Srbiji. Pa, verovatno jeste. Niko do sad nije to tačno napisao. Ne znam šta popis može da kaže. Ja sam skeptik po tom pitanju, jer vi kad imate izjašnjavanja, onda tamo se daju razne ponude. Znate gde se... Dobro, mi smo u mojoj emisiji Ljudske priče i razgovori često sretali na ljude Srbe koji prodaju veru za večeru. Jeste, ima i tih situacija. Izjašnjavaju se na druge načine. Eto, to je jedan od razloga da bi obezbedili određene benefite posle. Jer ja sam rekao, ne možete se zaposlite. I malo čas kad smo razgovarali sam spomenuo da zašto neko ne bi napravio istraživanje u tom smeru. Pa da se vidi, recimo, evo konkretno u tehničkoj školi, od 2004. pa do dana današnje, koliko je ljudi zaposleno, kakve su oni vere, kakve provijencije u tom smislu i kakve su nacionalnosti. Zašto bi to bila tabu tema i zašto ne bi? Hajde da vidimo u kom smeru bi to. Ja sam ubeđen da tu nema srpskih rodoljuba i da nema pravoslavaca zaposlenih. I to sam za te podatke znam. A kad je sud donao odluku da se vratite na posao, jeste razgovarali s direktorom da on mora da vas primi na posao? Šta vam pa jeste, on mora po sili zakona da izvrši reintegraciju u radni proces. Prvo da objasnimo sam taj pojam reintegracije. To mi je bila jedna velika nejasnoća, a to je advokatski pravni pojam. Reintegracija znači
u potpunosti vraćanje na staro stanje. Znači, i orman koji sam imao tada mora da mi se vrati. Šta to još znači? To mi je jedan plastično objasnio, jedan izuzetan čovjek, on je rekao ovako, kaže, Marko, to je kao da si sanjao ovi 4,5-5 godina, kao da si prespavao i kao da si svo vreme radio. Znači, nema prestanka. Znači, oni da moraju i moraju da doknade novac, plate sa kamatom, nematerijalnu štetu, radni staž, sve mora da bi nadoknade. To je kao tvoj san bio. Znači, ti nemaš prekida. Sa sudskom presudom ti nemaš nikakvog prekida. Ti mora da se vratiš na staro stanje. Izvinite, pa ko štiti tog direktora? Kako vas ne vraća na posao? Pa to je politički. Politika ga štiti. Tu nema drugog objašnjenja. Nema... Ko je... Pitali smo tamo, znači, ne mrda DS ili ga... Demokratska stranka sa SVM-om, to je bila ta koalicija. Šta je sa gospodinom Štajnom? Isto je uspeo da dobije sudski proces, nešto posle mene, možda nekih pola godine do godinu posle, i isto tako nije mogu da se zaposli u tehničkoj školi. Pitali ste me da li smo razgovarali s njim. Ne moguće je bilo razgovarati. Ozbiljno. On je izbjegavao. A 5 dana pre pravosnažnosti presude je organizovao nastavničko veće. Znači, sa jednom tačkom jedinom dnevnog reda, sudska presuda i povratak Šačanskog u školu. Gde je instruirao nastavničko veće u kompletu, i na tom nastavničkom veću su mi ponovo presudili. Znači, ignorisali su sudsku presudu države Srbije, Republike Srbije, i oni su mi ponovo presudili. Znači, to vraćamo se opet na ono isto, kadija te tuži, kadija te sudi. Znači, opet direktor ima veću vlast od suda. Jeste. Neverovatno. O tome sam ja obaveštavao sve, ponovo dopisima donosam da vam pokažem, i ministra Žarka Obradovića sa dopisom o svemu tome. Evo. Dok tražite, šta je ministar rekao tada? Ne, oni se jednostavno ne oglašavaju uopšte. Uopšte, nema ni jedan dopis nisam dobio kao odgovor. Evo. Srednja tehnička škola, pošto neće s nama da razgovara, uputio sam u zvanični dopis zahtev za povratak u školu. Srednja tehnička škola. Načelniku školske uprave Gradimiru Markoviću takođe dostavljam dopis i molim ga da se uključi u proces moje reintegracije. Ministarstvo unutrašnjih poslova, molba da zaštiti moja radna prava. Prosvetna inspekcija njima i evo pokrajinskom sekretaru, sekretarijatu, takođe, sve unapred, sve u junu mesecu. Znači, presuda je postala pravosnažna 22. 3. juna, sve nakon toga, neće da razgovara, ministru prosvete Žarku Obradoviću i ministarstvu unutrašnjih poslova, dostavljam zahteve da se uključe, navodim broj presude, navodim broj dokumenata i molim da se uključuje u moju reintegraciju u radni proces. Na tom nastavničkom veću glasalo se i trebalo se odgovoriti na pitanje da li je Marko Šarčanski poželjan ili nepoželjan u srednjoj tehničkoj školi. I nastavnici su glasali. Ti glasački listići se takođe nalaze u sudskom spisu. Naravno, to nisu ingerencije nastavničkog veća. To je isto nezakonita radnja, zloupotreba položaja od strane direktora. On zakazuje sednice nastavničkog veća i on je organizovao sve. Da kuriozitet bude potpun, tu su glasali da sam ja nepoželjan. Možete misliti kakva je presija bila s njegove strane i kakav pritisak da moraju ljudi da glasaju. Da je 5-6 novo primljenih radnika umeđu vremenu dok sam ja vodio sudski proces glasalo da sam ja nepoželjan školi. A nikad me videli, nikad čuli u životu nisu. Da su oni imali prostori. To je neverovatno nešto. Onda možete misliti pod kakvom su oni torturom bili izloženi u školi.
I tu dolazi do ključnog momenta. Ja nisam znao za taj pravni moment. Tu dolazi do toga, advokat moj je sasvim, taj moj kolega iz detinjstva, sasvim uredno vodio proces i sve. Mi smo proces dobili i on hoće mene sada napustiti. Da me ostavi. Ja njemu kažem, Stevan, sad smo dobili proces. Zbog čega bi ti sad mene ostavljao? Dosta je meni toga i to. Kaže, ti hoćeš da pišemo za prinudno izvršenje. Krivičnu prijavu za prinudno izvršenje, jer on neće da me vrati na posao. Znate, dokaz da je neko reintegrisan u radni proces je ugovor o radu. Ugovor o 40. radnoj radnoj nedelji, ugovor o zaradi i ugovor o godišnjem odmoru. To moraš da mi izdaš. Onda sam ja dokumentovan da sam ja reintegrisan u radni proces. On mi ne da nikakav dokument. Neće sa mnom da razgovara. I ja kažem, Stevane, daj da pišemo za prinudno izvršenje. I on kaže, odbije mi to. Kaže, ja neću da pišem zahtev za prinudno izvršenje, a ti traži drugog ako hoćeš. Zašto? Posle sam otkrio, Miško. Ja sam sam napisao zahtev za prinudno izvršenje u avgustu mesecu. I dobijem na prvom stepenu. Na drugom stepenu izgubim. Zbog čega? Zbog toga što je rok 30 dana, a ja sam promašio taj rok. Onda sam povezao ulogu mog advokata i spregu njegovu sa srednjom tehničkom školom. Više razgovora je obavljao sa direktorom i pravnikom škole, bez da mi rekao. Sem toga, on je bio zvanični advokat Somborgasa na platnom spisku, a direktor Somborgasa Rade Šaša je predsjednik školskog odbora u tehničkoj školi. Sve je postalo jasno, ali je on se naplatio druge strane. Posebno mi je bilo čudno kad sam mu rekao, Stevane, pa sad treba da naplatiš svu muku i ovaj petogodišnji golgotu što smo prošli. On kaže, ne, meni ne treba ništa, ja sam zadovoljan. Znači, on odbio i svoj deo novca. Pa ne, njega nije interesuo novac. Znate kako advokati, mislim, to je meni prosto bilo neverovatno da on neće sad da uzme pare. A jasno je bilo zbog čega neće. Posle, eto, naprasno je umro. Da ne govorimo o svemu tome, ja sam ubeđen da je to vezano. Jer savest je nešto, greh je nešto neverovatno. Ja sam svakom svedoku koji je dolazio na svedočenje, na sud rekao da je lažno svedočenje greh, a da je greh uzrok svih telesnih bolesti. I tačno se to svakom dogodilo. I svi su lagali. Pazite, Miško, dozvoljeno je sudu da se laže. Ali sam svakog uhvatio. I svi su priznali istinu i da su lagali. Stevan nije posle mogao ni da mi se javi, to je bilo jako mučno i sve i eto na kraju je skončao, zato ne bih želeo više o tome da govorim, da neko ne pomisli da sam ja zlurad, ali eto tako se to odigralo. Hajde napravimo jednu završnicu. Znači, od početka, znači imamo školu u Somboru u kojima se vrše krivične radnje. Imamo po dva da se te krivične radnje otkrivaju, imamo po tri da, kako se zove, na kraju vi prijavljujete, po četiri dobijate vi i vaš kolega Stajin otkaz, po pet sve idu u vašu korist preko suda, yes. Treba da vas vrate, da ne zaboravimo da pod pet A stavimo, kažemo, lažna svedočenja, preko ovih devojčica gde su se posle izvinjavali roditelji i sve, da su pokušali da vam unište porodicu. Po čest imamo, kako se zove, da je obavezno vaše vraćanje na posao i jedno ludilo na kraju pod sedam, a to je da škola na kraju i dalje odlučuje iznad suda. Tako je. I to je kuriozitet. Dakle, ja sam jedini, siguran sam, u SFRJ, SRJ, SCG i Srbiji, da je dva puta dobio otkaz, odnosno prekid radnog odnosa od istog čoveka. To je prosto nevjerovatno. A koji je to zakon koji može da ovlasti direktora da je iznad suda? Vidite, po zakonu, školski odbor je više telo od direktora i jače po snazi. I školski odbor može da ga razreši. Međutim, u tom jeste sva monstruoznost. To je taj mehanizam koji hoću da objasnim. On kontroliše školski odbor, a ne školski odbor njega. Jer vidite, u školski odbor je formiran po sistemu 3-3-3. Znači ima 9 članova i tu se regrutuju 3 člana iz redova nastavnika.
tri člana iz redova roditelja, učenika i tri člana iz redova politike, odnosno privrede, odnosno politike. Sad pazite, tri člana iz redova nastavnika određuje direktor. Po pravilu iz iste stranke i njegovi poltroni. Tri člana iz redova roditelja preko razrednih starešina odabiraju roditelje koji su opet iz iste stranke i po pravilu su to roditelji, takve on bira, da su učenici između 1, 2, da imaju probleme s učenjem i tako dalje. Njihova deca, pazite, njihova deca. Pa da bi na taj način ih držao u šaci. Znači, ja ću pomoći tvom detetu, ali ti mora da glasaš tamo sve što ja kažem. Treći, ovi su opet iz redova politike, opet iz njegove stranke. Da se razumemo. Po pravilu su to ljudi koji nemaju pojma o pravu, koji nemaju pojma o ničem. Pazite. I sastanci se školskog odbora odvijaju svi u direktorovoj kancelariji, on sedi u ktitor stolici, a oni u školskim skamijama i niko ne sme da pisne. On vodi sastanak, a školski pravnik je tu, onaj, kada oni kažu, direktor kaže to bi trebalo, a to funkcioniše na taj način, školski pravnik, onda oni kažu šta misli školski pravnik, on kaže da, to je sve pokriveno zakonom, onda oni svi dignu ruke. Eto, na taj princip smo, i ja i Goran, prošli na školskom odboru. Prvo čak nije bilo kvoruma, ljudi su se plašili, videli su da ne znaju o tome i da, pa nisu došli. A onda su ih telefonom zvali i pogledaj slučaja, Miško. Taj koji je prevagnuo sa glasom je došao na pola sednice školskog odbora, ali je, to je bilo u julu mesecu, a u septembru postao nastavnik škole. Sve jasno. Dakle, on kontroliše školski odbor, on kontroliše nastavničko veće i on kontroliše većinski nezavisni sindikat nezavisnosti u srednjoj tehničkoj školi. I to su ta tri instrumenta preko kojih on pravi opravdanja za svoje postupke. Tu imam dokaze. Šta je školski odbor, kakve je taj nenormalne odluke donosio? Pa to je van pameti. Vezano za tu reintegraciju, to je jako zanimljivo. Pošto ja nemam nikakav dokument, to neće da mi izda. Rok je 8 dana. On je umeđu vremenu primio drugog čoveka na to radno mesto. Što je pokriveno zakonom. Znači, vodiš sudski spor, do završetka sudskog spora on je morao da primi čoveka i to na neodređeno. Međutim, jedna od velikih tekovina sindikata je što se sindikat izborio, kakav takav, za to se stvarno izborio, za taj poseban kolektivni ugovor. I u posebnom kolektivnom ugovoru je tačno regulisano. Dati su kriterijumi za rangiranje nastavnika. To su neki bodovi koji se daju na osnovu, ima dva glavna kriterijuma, ostali su manje važni, odmah se može videti koji si ti. Nas je pet nastavnika u tehničkoj školi, ima 4,3, 4,5 norme. Znači, treba pet ljudi. Niko ne ostaje bez posla. A on je stalno govorio kako treba i obmanjivao i nastavničko veće i školski odbor da ima 4 norme i treba 4 čoveka. I da jedan mora da ostane bez posla. Lakim uvidom u kriterijume dužina radnog staža i stručna sprema, vidi se, dužina radnog staža je presudna, da nisam ja taj koji, kad se izvrši rangiranje, sam ispod crte. Odnosno, taj koji će raditi smanjenom normom, a on je stalno pričao da jedan treba da ostane bez posla. Što je bila obmana i laž. Niko ne ostane bez posla. Ja sam čak bio toliko galantan, ja sam rekao ovako, nek niko ne ostane bez posla. Evo moj predlog. 5 nastavnika, 2 starija nastavnika iz poštovanja, 100% norme, neka rade. A nas 3 mlađa, da podelimo sve to, radili bi sva trojica sa 85% norme. Niko ne ostaje bez posla, dok se ovu godinu, sledeću godinu ili neku godinu ne nađe u nekoj drugoj školi ili se ovde ne upiše veći broj odeljenja i svi bi onda se popunili. Svi sa 85% i niko ne ostaje zakinut ni za šta. Naravno, on je to glatko odbio, samo jedna stvar mu ne odgovara, to je da se ja vratim u školu. Jer onda će imati ponovo čoveka koji će, neće moći da vrši kriminalne radnje. Ponovo će imati čoveka koji će stajati na istom stanovištu gde smo i stali. Nema odstupanja. A nameravate nastaviti da se borite? Naravno, naravno, da. Gde se sad trenutno nalazite? Pa ja... Kako je mi stanovićna situacija? Nezaposlen sam u tom momentu kad sam ostao bez posla i žena nije radila...
Ostali smo na očevu penziju, ja, majka i žena i četvoro dece. To je bilo jako teško. Prebrodili smo to, žena se napokon posle zaposlila, ali na jedvite jade i ona, nju su proganjali također, ali to bi bilo jako široko sada. I ja sam faktički, trudim se da budem od koristi u porodici koliko god mogu, znači na proizvodnji hrane radimo baštu, držim koze i tako dalje i na osnovu toga smo preživjeli, proizvodim hranu i drugo, starao sam se o deci, jeli, kroz školovanje i tako, trudim se da budem koliko god mogu od koristi. Ali evo, ja bih se još vratio samo na to, jako interesantno, direktor je izbjegavao ta svedočenja na sudu, ali je napokon morao i da se pojavi na sudu. To mi je. Da, i sud je, ako nešto je dobro, onda je on omogući da ja postavljam pitanja kao i advokat, jel? To je pravo i oni su morali to da dozvole. Ja sam iskoristio da postavim neka ključna pitanja i sad, pazite, ovo je kuriozitet svoje vrste, pa bi volio da pročitam. Postavio sam pitanje direktoru i njegovo direktno priznanje. Svedočenja direktora Srednje tehničke škole sa ročišta od 11.4.2011. strana TIR-29 na pitanje. Da li je od 1.9.2009. tužitelj ima šifru za raspored, je li? Da li je raspoređen? Da on tada odgovara da on tada nije raspoređen. A na pitanje da li mu je od 1.9. dao rešenje o neraspoređivanju, odgovara da nije, jer nije neraspoređen. Mislim, ovo je sve jasno. Znači, ja sam raspoređen po njemu, ali nemam raspored. Pa to je nonsens svoje vrste. Drugo, on je odmah iskoristio sve ove tri tela koja kontroliše, znači nastavničko veće, školski odbor i sindikat nezavisnost. I jedina mogućnost je bila ili da ja umrem, ili da me u ponovnom disciplinskom postupku ponovo likvidira. Što je i učinio. I kaže ovako, ponovo direktno priznanje jedno, koje je na sudu dato, kaže ovako. 9.9.2009. u 14.00 u kancelariji direktorovoj. Direktor moli sindikat za još malo strpljenja, jer je u proteklih nekoliko dana stiglo više prijava na Markovo ponašanje. I verovatno će doći do pokretanja disciplinskog postupka protiv njega. U ponedeljak, 14.9.2009. će biti održana sednica školskog odbora i na njoj će direktor obavestiti članove o pokretanju disciplinskog postupka. Dakle, unapred je 5 dana obavestio sve koja mu je namera, a to je pokretanje disciplinskog postupka. Tu postoji jedan pravni nonsens. To je neverovatno. Nemam ugovor o 40-satnoj radnoj nedelji. Nisam raspoređen. Nemam rešenje o neraspoređivanju. Pa ja nisam radnik škole. Da. Ja nisam radnik škole. Kako ste mogli da imate... Kako može da vodi disciplinski postupak protiv čoveka koji nije radnik škole? Da, to je... To je nonsens svoje vrste. Faktički on je u disciplinskom... Ste vi žalili na to? Pa naravno. Pa to je sve obrazloženo sudiji, ali posebno bih voleo da ako mi omogućiš da kažem i o sudstvu nešto. Kažite, naravno. Na kraju svega. Dakle, njemu je postavljeno pitanje, moj advokat ga je pitao, koji ugovor ste poništili, pošto u novom disciplinskom postupku mi je opet dao otkaz, jel, znalo se. Jer navodno ja nasilno ulazim u školu. Pa kako ulazim nasilno u školu kad imam sudsku presudu? I 8 dana je bio rok da me reintegrišeš. A prošlo 5,5 meseci, nema nikakvog ugovora sam. I pita ga advokat, kaže, koji ste ugovor prekinuli kad ste mu dali novi otkaz? Kaže, on, ja ne znam. Pa kaže, gospodine, po ugovora ni nema. Pa niste mi imali šta da prekinete kad nemate ugovor sa njim. Tako da to su pravni nonsensi koje je dotični sudija nije mogla da ukapira uopšte. Mislim. Reč je o jednoj osobi koja je došla na krilima Demokratske stranke za sudiju u Somboru, koja jednostavno nema potencijale za tako. To je jedna od onih ljudi koja se ne meša u sobstveni posao, Miško. Dakle, ona je presudila onako kako su joj rekli. A to je klasika, znači, ako je ovo beli sto, ona kaže da je crni.
I to ima u njenoj presudi, na što smo se naravno žalili i tako dalje. Znači po političkoj liniji? Po političkoj liniji, to je čisto politička presuda i politička likvidacija, da. Ok, da završimo s time, gde se sad trenutno nalazite, u kom delu procesa? Proces je sad na reviziji. Jeste. U dogovoru s mojim advokatom, njena je velika volja da se to nastavi i dalje ako treba, da Ustavni sud je zadnja instanca u ovoj zemlji, a posle je sud u Strasburu i ići ćemo do kraja. I treba. Da. Postoji još nešto što se zove Božji sud. Miško, ima ovaj sud, ljudski sud, građanski sud, koji završava nečasno, jer na kraju u ovoj mojoj žalbi ja sam sudi lepo napisao da je sudija počinila veliki greh i da se molim za nju, odnosno da sudite, ali bit će on suđeno. Vidim, imate dosta novinskih članaka vezanih za slučaj Somborske škole. Možete da mi reći o čemu se radi? Jeste, cilj je bio direktor Somborske škole da to ostane u tajnosti, da se to ne oglasi, ali smo ipak uspeli da probijemo, ja i kolega Goran, tu blokadu. Neko su se novinari osnažili da objave to u somborskim novinama i posle su bili sankcionisani što se toga tiče, trpili su posledice. Da li gubitak posla, da li čak i sudija koja je meni presudila u tom postupku, u moju korist, je posle napustila sud i sudsko mesto i sada je ona advokat. Samo mi je rekla posle u jednom kratkom razgovoru kad smo se sreli da je morala zbog pritisaka da se odluči na to. A ovo je interesantan tekst. Tehnička škola u finansijskoj blokadi puna 3 meseca. Znači, srednja tehnička banka u Kragujevcu je blokirala račun škole da bi se isplatilo materijalna i posle nematerijalna šteta meni i Goranu. Ali je neverovatno da su oni iskoristili ovakav tekst i ta predsjednica, instrumentalizowana predsjednica Marija Jandrić sindikata, da smo mi krivci, nas dvojica, zašto se tehnička škola našla u toj situaciji. Umesto da se vidi ko je krivac u stvari, a to je direktor škole koji je doveo do ovakve situacije, jer je vodio lični rat sa sredstvima poreskih građana ove zemlje i neko je morao to da posle plati. Tu nije samo ova odšteta nama, to je umanjena cifra, pa tu ide porez na posle, na to se plaća. Pa to je oko 8-9 miliona dinara štete. Sem toga što je pretrpela škola štetu, da je ceo Sombor doznao čemu se tu radi i kako se tu radi. Dakle, to je nevjerovatno. Oni nas dvojicu optužuju da smo mi krivci zbog čega nama treba da se to isplati. To je nevjerovatno. A ovaj drugi tekst je somborski slučaj prvi na ispitu. Neki se tu pominje Momir Grahovac, koji je, vidite dokle je indoktrinacija ljudi po institucijama do vrha išla od strane Demokratske stranke i SVM-a, da su oni tog Momira Grahovca instrumentalizovali i on je na naslovnoj strani prosvetnog pregleda koji izlazi u svim školama, pazite, sve škole su primale prosvetni časopis, prosvetni pregled, na naslovnoj strani govori o seksualnom nasilju koje mora da se po svaku cenu spreči u školama za mene i Gorana Stajina. Pazite, to je neverovatno kakav su oni imali uticaj da sve to urade. I na kraju tekst koji je opet izašao u somborskim novinama od te hrabre novinarke, to nije samo naš problem. Onog momenta kada je došlo do isplate tih sredstava i kada škola nije imala za telefon i za vodu i struju da plati i tako dalje, oni su tražili da se ministarstvo isplati te troškove i tako dalje. Tako da neko je te pare uplatio na račun, mi smo posle na kraju ipak, ali i tu je bila određena manipulacija, sad da ne proširujemo mnogo priču, isplata sredstava je izvršena preko gradskog pozorišta Sombor, a ne preko srednje tehničke škole, što sam ja opet bio pokrenuo, ali moja advokatica rekla da možemo ići u beskraj
ako nastavimo s tim, i opet je bila jedna određena zloupotreba. Samo se izvinjam, pričajući s vama prema emisije, rekli ste mi da su čak i neki novinari stradali, izgubili posao. Jeste. Niko nije posle hteo, jer vidite, na sudu je dozvoljeno, na ročištu je dozvoljena publika. Da. Ne sme da se oglašava, ne sme da ometa tok suđenja i tako dalje, ali može. I onda šta novinari rade? Novinari taj senzacionalistički deo na početku objave, koji je bio loš po mene i po Gorana, a posle nisu hteli uopšte više da izveštavaju o ničem. Pogotovo kad smo dobili sudske procese, onda sam ja otišao i rekao, i ti, nekolicina hrabrih, su već bili likvidirani odande, koji su se oglasili. A rekao sam, objavite samo zaglavlje sudske presude. Da. Ništa ne morate da komentarišete, datum, taj presuda donete u korist i tako dalje. Ni to nisu hteli. Eto, to govori o tome koliki je strah. Još par rečenica, možda samo o prosvetnoj inspekciji. Okay. To je posebna priča. Kada se napravi prijava prosvetnom inspektoru, on je po svom opisu posla dužan da izađe na lice mesta, da izvrši uviđaj, da napravi zapisnik i predlog mera da sačini. I pogledajte, sud je konstatovao u sudskoj presudi da je i direktor i školski odbor su učinili nezakonite radnje. Prosvetni inspektor isto to konstatuje u svome izveštaju, ali on kaže da su to nepravilnosti. A to nije isto. Nezakonita radnja i nepravilnost nije isto. I šta radi? On onda u drugom delu da predlog mera, rok odmah ili rok stalan zadatak. Pazite taj izraz, Miško, rok stalan zadatak. Šta to znači? Stalno da ispravljam, pravim kriminalne radnje i stalno ih popravljam. U stvari šta znači? Vi obavijestite prosvetnu inspekciju, inspekcija je u dosluhu sa direktorom i on napiše predlog mera, ovaj to popravi i nikom ništa. U stvari mi im činimo uslugu time što ih, a ministarstvo ne reaguje. Još bih samo rekao nešto, bio sam u prilici da, zahvaljujući jednoj somborskoj poslanici Zlati Đerić, dospem do tadašnjeg ministra Žarka Obradovića. Ministru sam rekao da tražim od njega da spreči kriminalne radnje u srednjoj tehničkoj školi, da razreši Horvat Janoša. I on je imao kompletnu dokumentaciju kod sebe u tašni. Video sam da je dobro obavešten, ali ko što ste vi preduzeli mere, tako je i on. A pokazao sam mu naročito jednu stvar, da vidi čega je on ministar. To je izvod iz dnevnika, Miško, iz srednje tehničke škole, gde piše ovako ovde s desne strane, pročitaću. Kaže, čas fizičkog vaspitanja nije održan jer ne postoje normalni uslovi za rad. Marko Šerčanski smrdi i nemoguće je biti u njegovoj blizini. Molim da se preduzmu radnje za njegovo uklanjanje. Ko piše to? To piše jedan nastavnik fizičkog, taj koga je direktor angažovao, uz njegovu saglasnost u školski dnevnik. Pazite, i to ostaje nesankcionisan. Prvi put to je, vidim da se ovakve gluposti pišu to u školskim dnevnika. To je neverovatno. Evo, žutim je, to je izvod fotokopija iz školskog dnevnika, to je takođe priloženo u sudski spis. Nema reakcije na ovo. Pazite šta trpi zvanični dokument u srednjoj tehničkoj školi. Još nešto na konto toga odnosa Ministarstva prosvete i pokrajinskog sekretarijata i tog prenosa nadležnosti. To je jako interesantno. Mi Srbi smo ostavljeni na cedilu sa tim takozvanim prenosom nadležnosti. U ovo vreme, kad sam ja razgovarao s ministrom Obradovićem, on je imao ingerencije na tlu takozvane pokrajine. Mogao je da razreši direktora momentalno. To su njegove ingerencije u tom momentu bile. On nije preduzeo ništa. Jednostavno, svi dopisi koji stignu, ja sam adresirao dopise Žarku Obradoviću na ruke. Pazite, oni spakuju sve te dopise, pošalju u pokrajinski sekretarijat, jer je on kao nadležan. Ovi u pokrajinskom sekretarijatu pošalju na nivo prosvetnog inspektora na lokalu, koji je u dosluhu sa direktorom, kao i oni u pokrajini, i od toga onda nema ništa. Eto, to je ta sprega i to je ta monstruoznost i monstruozni mehanizam likvidacije rodoljuba srpskih. Pa to sam htio da vas pitam. Zašto
šta je problem Beograda i, da kažem, srpske vlade, većinske srpske vlade koja dozvoljava da se to dešava po Vojvodini? Jeste. Čak je i Etelka Jerinkić, koja je bila tada načelnik Zapadno-Bačkog okruga, to je Brkić fenomenalno objavio, tačno, ona je nekoliko prijava podnosila protiv Horvata, kao načelnik Zapadnog Bačkog okruga. I doživjela je takvu šikanu od Zoltana Jegeša, tadašnjeg pokrajinskog sekretarijata, lično mi je to pričala, da je bukvalno izbacio napolje iz kancelarije. A prethodni ministar, odnosno pokrajinski sekretar, Zoltan Bunjik, tu eto Brkić obaveštava, što je tačno, je završio u zatvoru zbog zloupotrebe svog položaja. Bog te vidio, dakle, ovaj Janoš Horvat se vrti po tone novina, ništa mu ne mogu. Jeste. Eto, to je to. Ali evo, ja vas pitam onako, možete dati lično mišljenje, šta je to što srpske vlasti dozvoljavaju da se to dešava u Vojvodini? To je, oni dozvoljavaju da se oformljuju vlasti, svi samo da Srbi ne budu. Samo da Srbi ne mogu da dođu u institucije sistema. Dakle, srpski rodoljubi, da budem precizniji i tačniji. Jer srpski rodoljub će se domaćinski odnositi prema svom... Ja sam se odnosio kad sam to, i Goran, kad smo prijavljivali, kao prema svom domu, kao prema svojoj zemlji, prema svom domaćinstvu. Vidio sam da stvari ne funkcionišu i želeo sam da pomognem da se to popravi. U stvari, oni su likvidirali nas dvojicu, a sistem je ostao potpuno isti. Znači, ako hoćeš da napreduješ u Vojvodini, moraš prodaš veru za večeru. Tako je. Pljuj po srpstvu i napredovaćeš. Drž se srpstva i rodoljublja srpskog i onda ti sledi ovo što je. Ništa, evo, dragi gledalci, čuli ste, komentarišite. Nije samo priča o kriminalu u jednoj školi, nego dešavanje u Vojvodini. Nadamo se da će se ova nepravda prema vama rešiti u vašu korist. Ja vam stvarno želim sve najbolje i svaka vam čast na hrabrosti što ste došli sve ovo da kažete. Hvala što ste pozvali. Nemam. Prijatno, sve najbolje. Super.